Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Napokon da snimim vlog vezan za moj Mercedes, tačnije review na 100.000 milja. Preneću vam neko moje iskustvo vezano za ovaj auto, koje su mu to vrline, koje su mu mane, kakvi su se to problemi javili. Sve u svemu zadovoljan sam i dalje sa autom, ali eto čisto malo da vam prenesem neko moje iskustvo i eto kogod bude želeo ovaj auto da možda da kupi, pogotovo tamo negde u Evropi. Znam da se voze dosta dizel motori, ali eto kogod bude želeo da kupi ovaj model sa V6 motorom, nek pogleda ovaj video. Inače, evo kakva je situacija trenutno ovde kod nas. Znači, napada fazon metar snega. Tako da, idemo da snimimo jedan vlog na snegu, što da ne. Pa da krenemo polako. Tu je i motor. Motor nisam palio neko vreme, ali preživeće. Evo da vidite kakva je situacija trenutno napolju. Vrhunski. Pa ne, ovo samo meni može se desiti. Pazi ja. Znači, ključ nema bateriju. Jebeni auto ga ne prepoznaje, ladno. Hoćemo li? Idemo! Mora kupim baterije sad odmah, strašno. Jebem ti više bre, i kola i tehnologija. To ne ja, čim ja počnem snimam vlog, to je to. To mora nešto se desiti, to nema priče, bukvalno. Ovako, vidim ovde što snimam na kameri, ali ne znam kako će se vidjeti kad budem izašao napolje. E pa polako da počnemo, znači ko što sam i najavio, danas pričamo o mom autu, dajem review na 100.000 milja, tačnije da vidimo koliko sad trenutno ima milja, znači ima 106.000 milja, 106.723, tako da napisat ću negde to ovde koliko je ovaj, u kilometrima. I eto, malo da vam ispričam šta, kakve su to mane, kakve su vrline vezane za ovaj auto. Ajde da počnemo prvo o lošim stvarima. Loša stvar koju sam ja našao na ovom autu je da zadnji deo auta, tačnije zadnji paneli na vratima, su određeni malo jeftinije nego prednji, tako da ne znam da li možete čujete ovaj zvuk, ali trenutno znači klapara nešto u tim zadnjim desnim vratima i to me tako užasno nervira. Mislim, nije neki problem, ali realno može da se popravi, treba skidam panel, ali tako me mrzi da te stvari radim, zato što eto, koristim auto svaki dan za biznis, tako da me baš boli uvo. Ali u suštini nekim stvarima su izjarili, samo zato što je normalno E klasa, tako da nisu to neke stvari koje sad, ne znam, predstavljaju veliki problem, ali mene nervira. Druga stvar, što vam dam review ovog auta, idemo do tašte moje. Oni žive negde na severu, u mesto koje se zove Mount Vernon i relativno su blizu Kanade, tako da verujem da će tamo biti još više snega nego što je ovde. Tako da idemo malo da se eto, družimo sa njima, da bit ću tamo vjerojatno dan dva, pošto ne radim, otkazao sam sve vožnje, i da eto, snimim neki vlog i da malo snimim sa dronom par nekih snimaka, jer mislim da ima baš dosta cool predela tamo da letim dronom i da jednostavno prikažem malo kako ovaj deo zemlje, znači, izgleda kada je zima. Ovo nije tipično vreme za Seattle, zato što u Seattle uglavnom pada kiša i ne pada sneg, međutim poslednjih, pa rekao bi 2-3 godine, da imamo snega bukvalno svake zime, klima se očigledno menja, tako da ko zna, možda za 10 godina, ne znam, ovo bude sledeća Kalifornija ili sledeći, nemam pojma, Toronto je. Da ne pričamo više o klimi, idemo polako sad gore pa se vidimo kad nađem neko dobro mesto da malo snimim auto. We'll be right back.
pola četiri, a trak će uskoro da padne, tako da volio bi da snimim neki klip pre nego što eto padne mrak, da malo dam neki review ovog auta, da vidite neke dobre, neke loše stvari. I to bi bilo to u suštini, vidjet ćete kako u stvari izgleda auto sa pravih 100.000 milja, ili eto kažem, napisat ću koliko je to u kilometrima, da vidite šta u stvari da očekujete kada kupujete auto recimo negdje iz Nemačke ili odakle god, da vidite kako auto sa 100.000 milja izgleda i kako izgledaju kola o kojima se vlasnik koliko toliko brinuo, a vidjet ćete koliko sam se u stvari brinuo ovom autu. Tako da ti da pogledate ovaj video do kraja i čisto da vidite u kakvom stanju auto u stvari treba da bude posle pravih 100.000 milja. Opa, evo ga, malo me bacio, znači ima leda i dalje. Tako da vidjet ćemo, valjda ćemo preživimo, imamo još nekih 20 minuta motosa. Stižem, kao što vidite i ovdje ima baš dosta snega pored puta, I-5 Interstate je očišćen, a i mora da bude zato što ovaj autoput povezuje i Meksiko i Kanadu. Tako da, ali evo ovdje moramo da usporimo, jer ovdje bar češe dole, bukvalno sredinom auta, ima baš dosta snega. Ima i snega i leda, gotovo leda ispod, osjećam na volanu da je dosta klizovo. Reče, ne znam za vas ljudi, ali ja bukvalno živim za ovakve dane kad padne sneg, da mogu da se igram malo s kolima, da malo driftujem, da nemam pojma. Uglavnom da se zezam. Sjećam se kao klinac, uvijek sam se nešto glupirao s kolima, vrteo ga pod ručnom. Kad padne sneg, bila je prednja vuča, tako da sam ono zaletinga malo, povučem ručnu i klizam se po kraju. I sjećam se ko juče da je bilo, znate kako ono kod nas parkiraju kola po trotoru, pa pešaci bukvalno moraju hodaju po ulici. I bile su neke ono ulice male u kraju i ja, ima jedna raskrsnica, ja se te oskrenem desno i rekao ajde uletim pod ručnom. I u tom trenutku ja ulećem pod ručnom, u tom trenutku nailaze pešaci po ulici i vide me kako bukvalno idem ka njima pod ručnom, ono bočno. Lik se ladno baci u sneg, pošto je bilo ono kako su čistili ulice, bilo je ono brda snega sa strane. Lik je skočio u sneg misleći da ću ga odvalim bukvalno kolima, međutim nije, ono bilo je sve iskontrolisano i super, ali smijali smo se, nije nam bilo dobro. Evo, kao što vidite, ovdje nisu puno očišćene ulice, tako da vjerojatno ćemo se igrati malo tu, naćemo neki parking ili nešto, pa malo da izvrtim auto. Što se ovaj zaglavio na sred puta. Ujebote, ovdje možda ima i malo leda ispod, zato ljudi stoje ovako. Možda i ne, sad ćemo vidimo. Prođemo ovuda što pre. To. Veliki trak koje Ameri obožavaju da imaju i oni su uglavnom prevrću i oni su uglavnom zaglanjeni negdje posred puta zato što jednostavno lagani su pozadi i niko ne stavlja nikakav pesak, džakove, peska, nečega da to malo stabilizuje, nego jednostavno ih voze tako i zaglavljuju se svuda gdje god stignu. A evo ga i čuveni kraj koji je uvijek pod snegom, ovdje se nikad ulice ne čiste, ono što prođu kola i to je to. Dečica se ovamo sankaju, ne znam koliko možete da vidite, zoomirat ću posle, ali evo tu ima neko brdo, tako da cool, ovo mi nedostaje, ovako sam jako klinac u Srbiji non stop. Šta bih volio je da nađem onda negde parking da se parkiram, možda ovde desno, i da podignem dron u vazduh, hoću malo snimati ovu dečicu ovamo i da snimim moj predeo, da vidite koliko planine ima okolo i kako moćno izgleda. Tamo je kuća, tako da nisam daleko od kuće i da se zaglavim ovdje, ne daj Bože.
Oh no, it's fine. For that one, it's fine. For the cold one, yeah. Would you like your seat? No, it's okay. Okay. Thank you. Appreciate it. You too. Jebeni Starbucks. Jebena zavisnost, moja žena ne može da živi bez kafe i pošto sad nemamo ovaj mašinu kod kuće, to jest kod njene mame, mora da se ide u Starbucks. Koliko je račun? Boga pita, vjerojatno preko $20 za 4 kafe. I ajmo sad da odnesemo kafu kući pa da snimimo vlog. Pozdrav ljudi, evo ovako stoje stvari, znači juče nisam stigao ništa da završim, kamera se ispraznila, dron nije bio updateovan, milion nekih stvari se iskomplikovalo i na kraju sam odustao, nisam ništa htio da radim. Evo ustao sam sad je već ovde podne, malo sam duže spavao, međutim imao sam malo drugačiji plan u glavi za ovaj vlog danas, a to je da jednostavno odem i operem auto prvo, da bi bio onako ono lep i čist i crn, da bi mogli da napravimo neki zanimljiv kontrast sa snegom, međutim nijedna perionica bukvalno ne radi, ali apsolutno nijedna, obišao sam 4 ili 5 perionica i ništa, znači sve je zatvoreno. Zašto je zatvoreno? Zato što temperatura preko noći, evo, znači voda koja je bila u kolima totalno zaleđena, znači bilo je, ne znam, minus 15 bukvalno, tako da to je problem i zato nisu otvorili verovatno perionice, jer bi se samo stvorio led i samo bi imali više problema nego koristi. Tako da, ništa, morat ćemo snimiti ovako prljav auto, ali eto, kažem, pokušat ću vam dam neki review, neka dosadašnja iskustva s ovim autom. Tako da, eto, nadam se da će vam se svidjeti i, kažem, neće biti ništa specijalno. Pokušat ću da napravim koliko toliko zanimljivo i da vam dam neke korisne informacije pre svega. Okej, ženi smo odneli kafu. Sad mogu da se posvetim malo sebi. Ovako, pa da počnemo, što bi rekli. Kupio sam ovaj auto pre neki godinu i dva meseca, u oktobru prošle godine 2021. I evo, do sad sam prešao 106.763 milje. Znači, napisat ću negde ovde koliko je to u kilometrima. I mnogo ljudi, ono, po starom dobrom običaju počne da kenja, da izvinete o tome kako nemoj da kupuješ nemačka kola, mnogo su skupa za održavanje, non stop se kvare i tako dalje i tako dalje. E, ovo je sad moj, koji već po redu, treći ili četvrti nemački auto i iskreno, evo, nikakvih problema, bukvalno, znači, šta sam ja do sad uradio na kolima? Promenio sam ulje, sigurno 15-20 puta, već koliko, nije ni bitno, na svakih 5000 milja otprilike menjam ulje. Promenio sam gume jednom i to je to. Znači, nisam promenio cvećice, nisam promenio nikakve kajševe, lance, ne znam ni ja šta sve treba, mislim, lanac ne treba normalno, ali... Znači, nisam promenio cvećice, nisam promenio kajš od alternatora, nisam promenio kočnice, još uvek su okej, verujem da će uskoro zadnje biti, ono, loše, tako da ću morati zadnje da promenim, prednje su sigurno još uvek okej. To se isto desilo i sa Audijem, mislim da sam ispričao u prethodnom vlogu, znači, moj prethodni Audi... Ja mislim da sam menjao kočnice zadnje na oko 100.000 milja, gde prednje su još uvijek bile na nekih tek 60%, ako se ne varam, tako da mehaničar moj je rekao u fazonu, ja sam kupio i prednje da zamenim sve, i on je u fazonu rekao, ne brate, ja ne mogu stvarno ovo da menjam, zato što previše su dobre da bih promenio, tako da drži ovo i čuva ih dok ne bude zatrebalo. Tako da i dalje imam originalne kočnice od Audija u garaži, a ko što svi znate, znači Audija više nema, na Audiju je proglašena totalna šteta i to je bilo to, to je bio kraj tog auta na 130.000 milja, ako se ne varam. Na Audiju jedan jedini problem koji sam imao na 100.000 milja je bila vodena pumpa i to je, pa mogu reći, znači česta pojava kod Audija, kod Audi V6 motora. Zato što kad smo kupili Q7-icu za ženu moju, na tipa 15 ili 20.000 milja je već bila promenjena vodena pumpa, već su imali problem s vodenom pumpom. Tako da, to je kao neka ono, bukvalno boljka njihova koja ih prati,
ali sem toga nikada ništa, nikakvih drugih problema nismo imali, tako da što se tiče Mercedesa, ovo mi je prvi Mercedes u životu, tako da ne mogu još ništa da pričam, ali iskreno se nadam da će potrajati bar do nekih 200.000 milja. Siguran sam da će trajati dosta dugo, tako da vidjet ćemo. Sve u svemu, to je to. Apsolutno nikakvo održavanje, ništa. E sad, ne želim da budem kreten koji ne održava auto apsolutno nikad. Definitivno sljedeće stavke su, znači, da se promeni kajš alternatora, da se promene ovi, kako se zovu, španeri, roleri, šta god, pošto čini mi se da je jedan počeo malo da se čuje. Da se promene kočnice, verujem da će se samo menjati zadnje kočnice, ne diskovi još uvek. Znači, ovdje u Americi odmah vas, odmah to ceo set, znači diskovi, pločice, sve živo, nema potrebe, zato što su diskovi perfektni, još nisu istrošeni, znači samo ću promeniti zadnje pločice. Definitivno, ulje, antifriz bi trebao da promenim. Šta još? Svećice, ne znam da sam pomenuo. To bi bilo to u suštini. Pregrela se kamera, znači, sad, pišite mi u komentarima da li je pametno menjati ulje u menjaču na 100.000 milja ili ne, zato što uglavnom na nemačkim kolima se sad preporučuje da se ne menja ulje uopšte, jer je to lifetime. Ja ne verujem u to normalno, ali eto, možda ima tamo neki veći stručnjak koji je upoznat sa Mercedesom, BMW-om, Audijem i njihovim pravilima, tako da, eto, kogod se razume više nego ja, nek mi napiše da li je pametno menjati ili ne i da li to možda izazove više problema za menjač ako se promeni sad, umjesto da sam menjao na svakih recimo 40-50.000 milja ili 50.000 km, pošto se preporučuje da se menja dosta ranije, ne na 100.000, nego dosta ranije. Čuo sam da ako se promeni ulje u menjaču kasnije, da može da izazove samo više problema nego da ostavite staro ulje unutra, što, kažem, opet ne verujem da je istina, ali čuo sam i takve priče, tako da ajde, pomozite mi da vidim šta treba da uradim. Evo, da rezimiramo priču, znači, bukvalno nova kola, kao što je ovaj, znači, se ne kvare. Ovo je V6 motor, 360 i nešto konja, ako se ne varam, dve turbine, biturbo ili twin turbo, ne mogu se setiti. Tako da, kogod misli da se nova kola kvare, da ima tu mnogo nekih sranja koje mogu da krenu po zlu i da ne znam ja, verujte mi, nova kola više traje od starih kola, to sam siguran, bar motori. Znači, može se pređe brda ovaj, milja također, nisu samo stara kola poznata po tome, nego i nova. Tako da, ja bukvalno gazim ovaj auto 250-300 milja dnevno, svaki božji dan ili bar 5 dana u nedelji. Tako da, bukvalno auto se nekad ne gasi, radi konstantno, prolazim kroz rezervoar goriva bukvalno na dnevnom nivou. I evo, do sad nikakvih, apsolutno nikakvih problema. Jedan problem koji sam imao je sa senzorom za gorivo u rezervoaru, prestao je da radi i onda je upalio check engine zbog toga. Vozio sam ga dan dva, proradio je ponovo i evo, radi već pola godine, jače, manje od pola, za 4-5 mjeseci. Radi bez problema, nema više check engine, znači samo od sebe je nestao. I to je jedini problem koji sam imao s ovim autom na 100 i nešto hiljada milja. Tako da, verujem da će ovaj auto trajati još nekih 100.000 milja. Vožnje svaki dan, znači klijenti u kolima, torbe, dosta opterećenja na auto, pun rezervoar goriva itd. Znači, ne čuvam auto uopšte. Jedino što radim je, brinem se da je čisto unutra zbog jednostavno posla kojim se bavim, mora da bude čisto unutra, i drugo, volim da mi bude čista auto jer provodim ovdje dosta vremena. I menjam ulje na vreme, to je to. Znači, to je sve što treba da se radi s ovim autom da bi on trajao brda milja. Ali ajde sad da vam pokažem kako izgleda u stvari interijer jednog auta koji je prešao 100.000 milja ili koliko već u kilometrima, napisat ću, da vidite šta da očekujete kad se prethodni vlasnik bar malo brine o auto, to je da se samo očisti s vremena na vreme i da se namaže koža nekim preparatom za kožu. I to je sve što treba da uradite da bi održali interijer u ovakvom stanju. Evo, znači, krenut ćemo od ovih vrata ovde. Kao što vidite, znači, nikakvih tragova korišćenja, znači, apsolutno ništa. Jedina stvar koja je oštećena u kolima je u stvari patosnica, koja bukvalno ima rupu i treba da je zamenim, ali neću sada je menjam, čekam da prođe sneg. Volan je u perfektnom stanju, znači, nikakve ogrebotine po volanu, ništa.
još je ono, relativno kao prljav, nisam uradio detailing, full detailing, ali ko što vidite nema nikakve grbotina. Sjedište, sad sam sedeo, pa se napravilo ovo kao bore ove, međutim posle bukvalno 20 minuta ovo sve nestane i bude ravno. Tako da, to mi se sviđa kod Mercedesa i ove njihove kože, što se uvijek vrati u prvobitan položaj. Evo, ko što vidite ovdje, znači, nigde nije oštećeno ništa, ni ovdje bočno. Ne znam da koliko možete vidite, znači, apsolutno nikakvih oštećenja. Čak ni pragovi, pošto ja to pazim da kad ulazim da ne izgulim ništa. Vrata kao nova, klijente realno boli uvo da paze. Ali, evo, ko što vidite, vozim neke relativno normalne ljude koji ne uništavaju kola. Evo, i ovdje, znači, apsolutno nikakve grbotina, zadnja sjedišta kao nova. Znači, bukvalno kao nova. Čak nema grbotina ni ovdje dole, kad ulazi, izlazi iz kola po sjedištima. Evo, ovo su vrata koje se najčešće koriste. I tu bukvalno nikakvih oštećenja, nikakvih ogrebotina. Ovo ovdje je prljavo, to moram da očistim, ali apsolutno ništa. I evo čuveno sjedište koje se apsolutno koristi isto svaki dan kao i vozačevo. Znači, čak nije ni koža naborana, ništa. Jedno jedino oštećenje je ovo ovdje malo, neko je zagrebo. I to bi bilo to. Pragovi isto, znači pragovi su u dobrom stanju, osim ove ovdje što mora se ispolirova kao Chrome Leisner i šta već. Kao što vidite, znači auto bukvalno izgleda kao nov, znači posle koliko, 100.000, 106.000 milja, apsolutno nikakve grbotine. A na Mercedesu, sjećam se, na staroj E-klasi je uvijek bio problem ovaj srednji deo. Uvijek se nekako nabora, međutim, evo, ovdje držim non stop lakat i kad držite lakat, isto koji vozačevo sjedište napravi se onako, bude naborano i onda posle 20 minuta nestane. Tako da, evo, bukvalno auto je kao nov. Eto ljudi, to bi bilo to za današnji video, da se polako odjavim, nadam se da ste uživali u ovim snimcima iz drona, a ja se polako vraćam kući. Šta vam kažem, kogod bude imao prilike i želao da kupi ovaj auto, ovo je, znači, ponavljam, Mercedes E400, V6 motor, benzinski V6 motor 3.0, twin turbo ili biturbo, ne mogu se setim šta je u oznaci, uglavnom,
auto je vrhunski, nećete imati nikakvih problema sa autom tvrdim vam, ako samo menjate ulje na vreme i normalno ostale stvari koje ja još uvijek nisam promenio, planiram da završim to u narednih par dana. I to je to.